Zdravo moji kuvari! Danas ću napraviti uštipke sa tikvicama. Na moj način. Vrlo jednostavno i vrlo ukusno. Ispratite me šta radim u receptu i siguran sam da ćete vi uspjeti isto tako da napravite kao i ja. A idemo na recept. Uštipke s tikvicama na moj način ćemo napraviti ovako. Najprije ću oguliti tikvicu. Zatim ću tikvicu da narendam na ove najveće rupe. Narendao sam tikvicu. Sad ću dodati u tikvicu kašičice soli. Što kod ovih uštipaka je što u njih ne ide voda. Kvaka je u tome što u ove uštipke ne ide voda, ne ide mleko, ne ide ništa. Znači samo voda koju puste tikvice. Dodat ćemo samo malo jogurta. Znači od tečnosti ništa ne ide, ni voda, ni mleko. Znači samo tečnost iz tikvice. A tu tečnost ćemo dobiti tako što smo zasolili tikvice i ostavit ćemo ih jedno 10 do 15 minuta. Ćemo ostaviti smesu da pusti vodu. Nakon 10 minuta rendane tikvice, vidite kako su pustile vodu. To smo baš i htjeli. U njih ćemo dodati 2 jajeta. Pa ćemo to malo da izmešamo. Zatim 1 deci jogurta. To je sve od mokrih sastojaka što će se dodati u to. Od obaveza dodajem muskatni oraščić. On se jako lepo slaže uz tikvicu. Malo narendati, ne puno, ili ako imate već mleveni iz kesice, svejedno. Dodat ću malo bibera. I dodat ću jedan začin grčke. To je neki za grčki jogurt ili nešto, mnogo je ukusan, a ako nađete, ja sam to našao u Lidlu, mnogo lep začin. Može, a ne mora. Ko voli, nek stavi, ko ne, ne mora.
Zatim ću lagano dodavati brašno do željene gustine. Gustina mora biti malo jača, jer ako je testo mekanije, upiće više ulja, a to baš i ne valja. Znači, testo mora biti čvršće. Dodat ćemo još malo soli. Još ćemo staviti brašno. I evo ga, smesa je spremna za pečenje. Sad ćemo uštipke da pečemo. Ja imam fritezu, vi možete u nekoj šerpi naspete dosta ulja i isto tako sigurno ćete vrlo lako ispeći kao i ja. Znači, nauljio sam kašike, svaki put malo nauljite kašiku i spuštate ovako kašiku po kašiku. Meni u fritezu staje od 7 do 8 uštipaka, tako da znam, to mi je tura. Od esega koristim 2 kašike, 2 viljuške i 1 hvataljku. To vam je potrebno. Bar ja to tako radim. One isplivaju malo i same se vrte. Zašto se ovi uštipci zovu kao meteor? Zato što imaju te bodlje. Mnogo me podsjećaju na tako neki meteor. A u ukusu neću ni da raspravljam, to morate da probate. Sad sa 2 viljuške okrenete
ili kako već je zgodniji. Meni ovako. I vreme je da se izvadi. Prva tura je gotova. Pogledajte kako je to lepo. Meteor. Stavio sam jednu činiju i u nju sam stavio salvetu da upije mast. Nju ćemo vaditi u štipke. Ide nova tura. Malo ulje i stavlja se. One same isplivaju. Vidite kako su dobili lepu boju. I sad je za vađenje. Pogledajte. Zanimljiv oblik. Odložimo ovdje da može papir da izvuče ulje. Idemo na ovu turu. I vadimo i ovu turu.
I na završetku volim da dodam od gore malo morske soli. Ono daje potpun ugođaj. Ako vam se svidao recept, zapratite me, lajkujte ili pošaljite neki komentar. Pozdrav!